Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćo moji igramo Brawl Starsa i sa nama je danas tu ko? Pa ko drugi nego Čofi ljudi moji. Čofi Međe, da. Brzo bacite taj like, da subscribe, da konačno brat Šone dođe ti 200. Tako je braćo moji. 10.000 lajkova, mi ćemo igrati opet dalje, tako da ide. Već niste brzo to uradite, a mi do sad tu nešto ne dužimo mnogo, da ćemo sad prednosti Šone tu, pa neki ono što kažu. Mada, naravno, čuli ste ga, lajkujte video. Subscribeujte se na kanal, širujte ovaj kanal i šta još Čofi da kažem, ma nemam pojma, ajmo na meč, čekaj, nećemo nigdje, razumiješ, ovako, kupio sam jednog nevjerovatnog bravlera, a u pitanju je, braćo moja, pisali ste mi dole u komentarima, a jeste životami, ma 100% pisali ste mi dole u komentarima, razumiješ, znači da uzmem tog bravlera, a u pitanju je Karl, znači Čofi, šta ti misliš o tom bravleru, kako ti se čini, ja mislim i čini mi se, da. Šta ti se balančini, pa jesi ti dobro da međe? Čini mi se. Ma ja. Uglavnom, Čofi, šta si mislio da danas igramo, brat moj? Šta si mislio da danas igramo? Ja sam kontao da igramo Si. Znaš, tako da, eto, ako si ti možda spreman. Šta, nisam te sad čuo? Pa ja bi igrao Sić ako si ti sada spreman. A, pa može, i ja sam za to, znači da iskidamo, braćo moja, a ja ću da koristim Karla i mogu da vam kažem da sam ja oduševljen ovim bravlerom. Zašto? E, pa zato što je pre brutalan, da. Ajmo Čofi, brate moji, u pobjede, ajmo da razvalimo, razumiješ? Pa morali da bi, pokidamo ne, bio bi red, a vi, braćo moja, ukoliko me još niste zapratili na Instagramu, obavezno to uradite, također imate i Čofijev Instagram. Et, Šone Jovanović, tako da vidim. Stani, gdje ti reci, kako je kod tebe tvoj Instagram? Kako se, šta se kuka? Et Filip Otić, ali dobro, sad to tako nije. Et Filip Otić, znači sad odmah razumiješ, ajmo u meč. Oooo, Međede! Što ti je konjino, ba? Što ti je konjino? Sapad pa mi nešto uprosti. Jao, čut, eno Karla, eno brata mog. Okej, idemo, braćo moje, ajmo da vinamo, ajmo da iskidamo. Okej, bravo Šone, polako. Nije to Šone, to je Čofi. Ma čuti Čofi, budalo, ja kad idem, bravo Šone. Op, ajde sad, moji ste, jel niči, jao. Niči. Čuti budalo, pa čuti, znači joj ti strani. Jao, ovaj će mene upravo strijela. Čekaj. Evo ga ovdje, tu je mali. Šta je ovo, braćo moje? Ma šta se ovo dešava? Jao. Stani, odi vamo, tebi sam čekao. Šoni, ja je pobio sve. E, vidim kako si pobio sve Međede, jedan, mene čovjek ovdje završi, razumiješ, ma ne vezi, braćo moje, nadam se, da se sad vidim, jer jebi ga, malo me, razumiješ, pop filter jebe, ali ne vezi, idemo dalje, oho, oj, drž ga Čofi. Šone, nisam znao da si ti prešao family friendly, ovaj. To, kakav family friendly, jes normalno? Sad sam čuo tebi family friendly, pa rekao, nisam znao da si počuo. Ma čuti, znaš, joj, drž ga, od dva mali, odi Mišu, ma tebe sam čekao, majmune. Ali džabe, on je uždaro, jedna nisi, I na kraju, šta ćemo Čofi da radimo na kraju ovog videa, ajde reci. E, što on je rekao da će pokaže neki kod, ja ne znam vidio moj o čemu se radi, ali on je rekao da je, on je našao neki tajni, skriveni, nepronađeni, neviđeni kod, razumete vi mene, i da će on sa tim da otvori nekog bravlera. E sad, ja sam vidio da to kao funkcionše ovo, ono, koliko je to istina, pojma nemam, braćo moja, ali ćemo mi da testiramo, pa jel tako, pa ja šta je, pa mi, hashtag Šone to je, bratne, hoću da vidim 1000 komentara, hashtag Šone to je, bratne, znači, dole, odmah, sa, ma odmah, ma nemoj balan da se svađamo, razumije, ajmo im pokivati, ajmo im Čofi, šta je ovo, Čofi, jebaš i mene, Čofi, jebaš i mene, braćo moja, ja ne znam ni šta, nikako, razumije, šta se ovdje desi, okej, ništa s ti ne skira, ja držim ma ti si mali vam, ma ti si gotov, bravo, jao Čofi jebote pes, pa brate ovo Čofi Međede. Pa čekaj, stani, vidiš da... Jao. Halo, Šone. Halo, pa gdje ovo, vidi ovog majmuna, ništa ne radi. Trebamo ga banova, definitivno. Treba imati opcija banova. Znači šupak je čovjek, aj zdravo. Od dva mali, tebe sam čekao. Oj, to je, mrtav si, lagana prica. Jao, bože, šta omaši, bože moj. Ništa s ti ne skira, imamo za sad vodimo kao ovo, ono. A kakve su ovo mine, šta je ovo, nisam u igru, brate moj. A to ti je od Boa. A, od Boa, jebuli on sve family, jao. Jebao mene, Čofi.
Pa ja kažem, ljudi moji family friendly. Čuj, ma kakav family friendly, puste Ćofija Međedeja šta priča. Znači Ćofi, sad ih moramo iskidat, brate moj. Ja ga ovdje reći. I sad ne iskidamo, znači ne jebali smo. Pa da. Šta je ovo majku jeba, pipi, šta family friendly, pipi. Drž ga sad, drž vam. Ajde vam Ćofi. Čekaj, ne mogu od mina bre, vidio. Joj Ćofi, ako me sad jebu. Jebaš li me, Ćofi? Pa znamo šta ti radi mine. Jao, Ćofi, mi smo aman pa ovdje izgubili. Ali ne veze, braćo moja. Šta je tu je? Kakva je takva je siću? Ma šta da se radi? Joj, ovo je moj kandom. Šao najdeblji vrtića, bože moj. Šta ti je, kakve su to glupe fore? Šta, ko, ha? Jao, dođi vamo majmune, dođi vamo, bala, joj, sam da ja uvježbam, braćo moja, ovog brablera, znači, pa gotovo, najbali su svi. Jao, čuti. Ma, gotov je, tako je, braćo moja, gotov. Jao, vidim u helta, bravo Ćofi, drži ovog malog dole, znači on nam jede govna, bravo, bravo. Okej, čuti, ima li nadi za nas, ima nadi, ali nema lepe brine, ima nadi ukraden, ali nema lepe brine, brat moj, drži. Čekaj, gledaj se do. Čuti, pobijedili smo, bravo. To, dobili smo ga, ajmo sad. E sad polako, nismo još pobijedili, polako. Ma nismo pobijedili, mislim. Jesi, pregrizio, sad nam će samo ravinama, ajde. Ču, moramo ravinama. Mislim, gled. Op, dobro. Ja znam kako je siću Šone, ali... Šone, tuci. Tučem. Pa tuci ne tukli ti nikada, to je to. Ma bravo, hashtag, Ćofi i Šone pro. Hashtag Šone i Ćofi. Da, Šone i Ćofi. Bravo, Ćofi, star player, lagana pričica, brat moj, jesi li ti spreman za novu partiju, znači? Ja se nadražio sav. Dobro, nemoj detalja, molim te, to je to, rank 4, dobra stvar, ajmo dalje, star token može, zašto da ne, ma jel tako? Bože moj, pa vredi bio, znači igrica je provalila koju je najbolje, što si izašao? Pa nisi stisno redi, Šone. Nisi stisno redi, majmune. Ama, nisi ti, tebi... A majmuna, majoj, Međedeja. E, Ćofi, kad smo već izašli, šta misliš o tome da promijenimo bravlere? Znači, ja bih možda uzeo El Prima, zašto da ne, El Primo je mnogo dobar bravler, jel tako, jest? Pa, jest. Kako si ti, šta si ti tu uzeo? Znaš da nisam igrao dugo, razumiješ? A imao sam skoro trofija kod Ćofi, razumiješ? Mislim, nisam baš sad... U to vrijeme tada, razumiješ? Imao sam oko 1800 trofija, ako se ne varam. Ali, bože moj, sad ćemo da vinamo. Okej, od vam, mali, tebe sam čekao. Ma dođi vamo, naleti mi, dođi vamo. Kako sam ih lepo. Bravo, kakav tandem. Ovaj brat zna igrat, bravo. Hashtag... ne znam ni ja šta, hashtag, ali ne veze, idemo, jel put nas zove, moramo poći, drži majmuna, okej, bravo, mrtav, druže, pa de, ajde, gdje ćeš na mene naletiti ovdje. Idi moj, konačno ćeš ovdje da bude od koristi neki, mislim. Oj, čuti, jel tako, Ćofi, nemoj da te banujem, razumiješ, izvini, slušaj, Šone, nisam to drži ga, on je mrtav. Mrtav, ma to je to, baba, hajde na... Ćofi, pogide, ja ubišem me, bože moj, ne vezi. Ljudi moji, znači, obrisali su ga ko slinu, znači, skaži i ko žvaka ovoj... Bićeš ti i slina i žvaka, majmo. Ne, prosti, meni nisam to tebi teo namjerno, mislim, možda jesam, možda, ali... Dobro, bravo, Ćofi, ti si, brate, prebrz. Znači ti si prebrz, znači aj zdravo, okej, udaramo, to je to. Šone, žrtvi si, daj posljednji atom, daj sa svojim čelu. Pa hvala Bogu, brat moj, idemo dalje, samo jako, samo hrabro, drži majmuna, drži govno, to je to, pobjegu. Ma vidim da je pobjegao, Ćofi, vidim da imamo. Ja sam ti rekao kupiš one brze Nike, brat. Ču, oja. Drž ga, bravo Ćofi, ma bravo, hashtag Ćofi kida, Ćofi kida, međutim išo ne kida, jao, ubi me, ovo je bilo ono, znaš, dlaka tamo, dlaka vamo, ali ne veze, idemo dalje, bez medalje. Govno, vamo, šta, ti nešto pričaš, nemoj da bude bilo potrebi da te banujem, šta, ko, aha, ne, jao, čekaj, samo još malo mi ulta pali, još malo pa ulta, to je to, druže, kidamo, znači, hajde naleti šta je, to je to, ništa s ti ne skiraj, to je to, lagana priča. Znači, laganica. Ej, Ćofi, pa ko je star player, tako je, brati, nema, Ćofi. Monim. Plus 10 trofija sam dobio. Ništa, ajmo onda brzo još jedan game.
imamo vremena. Au, brat moj, ajmo. Pa ajmo Šone da vidimo šta može da se napravi nešto. Ajmo, brat moj. Čekaj, daj, izvini, ja nisam vodno špicu. Ne vezi. Okej, drži, isti je tim, bratine, isti je tim, okej, međutim, ovaj, protivnici su malo drugačiji, ali nema veze, izdominirat ćemo mi. Malo. Pa malo više, razumiješ, ali ne veze, bravo Ćofi, uvijek si bio talentovano dijete, uvijek si bio za pokvarne, a šta? Šta te, nemoj mi ovdje pederluka, majmo ne. Izvini, nisi me te, a nisu teo! Drži, budalo, vidi mu, helta. Stani. Aj, brat, čao moja, aj, idemo. Aj, smrdi na zvoj. Alo, jel te još neko nije lajkovo video, obavezno tu urati. I obavezno se pretplatite na ovaj kanal, ukoliko niste, a ukoliko jeste, a brat moj, moja braća. Ajmo sad da vi nama, Ćofi, dobro se potrud, znači nemoj da sme zajebavu šta kontaš tu. Neću, hešte još na červac. Okej, čut, čiroglavac, čut, nemoj da ti budeš majmun džaba, razumije? Aaaa, Ćofi! Znam, sve mi jasno, sve sam vidio, sve mi jasno. Pa nemoj me zajebavat, sinek, ja moram udarat ovdje, šta se ovdje dešava, šta je ovo, pa nismo, pa brat moj, nismo im nijedan health skinli, pa ovo je bruka. Ma drži ovog Franka, ovaj Frank nije normalan, brat. Pa stanova me. Jebem te u usta. Ma, Frank, vidi Franka, jebem ga u... A joj, bratine moje. Drži, ne vezi. Sad ćemo da pokušamo. A možda i nećemo. Prije, mislim, aha, kako bio rip, pa malo prije smo vinali majmuna. Drži sad budalu. Drži majmuna. Bravo. Ukradi kill. Bez pardona. Ništa s ti ne skira, ja sam ga sad sjebao sa svojom multom, ne vezi. Sa svojom multom ja bacim moj ulti, pusti. Ja kad govorim, znači ti klimaj glavom, kontaž, znači tako je. Okej, drž sad ovu budalu, drž ga, Ćofi. Jao, Ćofi, gotovo, ende, ja sam poginu. Jao, brat moj, moja braća. Ma ne moš mi ovo rad, bolan čovječe, ne moš mi ovo rad, drži udri budalu. A udaram, ali nije do mene, vidiš. O jebo, te fest, ne moš up Franka, znači Frank je previše ljudi zajeban, realno gledajući. Okej, to je to, mrtav, lagana pričica, ovaj šupak mi ukra kill, šta? Aha, nemoj mene, bravo. Ubim. Dalje moguće. Ubijeme. Nije bravo, ovo ne valja nikako, ali nadamo se nekom poboljšanju u skorijem vremenu. Nadamo se boljem. Nadamo se, bitno je se nadati, jel tako? Maja šte, to ja ću njega udarat, bješ ti. Odi vam jedan hit, ma ne možeš mu ništa, brat moj, kad te stanaba. Ma ne možeš mu ništa, ba šupak, ne vezi. Ja, dalje moguće. Evo nadi, ajde Ćofi, sad. Nije kakva nada, ajde, to je Dragan, brati. Ma dobro te bala nada, Dragan, čut, ne lupetaj, glupost. Ma, ne, odi vam mali. Jao, idi naprijed, budalo jedno. Ma ništa, nemoj pričat, međede. Ja bi išao, ali ubiše me, razumiješ? Nema, ja mislim da smo mi ovdje izgubili, znači nismo, to je... Nismo, šutu. Ma ne znam, nešto smrducka. To si ti prdno, ali ovako pričam sa njom. Ja prdno, jel majmune? Pa drži, udri budalu. Pa moguće. Ja. Ne mogu da... Teber i Frank me ubije, ne vredi. Jao, brat moj, ne možeš ba, Frank je prejak za ovog moda, realno, brat. Znači, realno, ne, vidiš, on mene sad stana ovaj dođe. Ćofi, mislim da smo izgubili. Ja sad mislim stvarno da smo izgubili, znači pogledaj ti ovu. Gotovo, brate moj, ne možemo. Ma jok, ma ništa. Ne. Ljudi su nas pokidali, svaka im čast, tako da. Bože moj, ali ne veze, vinali smo dvije, ako se ne varam, jel tako Ćofi jeste? Pa znači, dobro, šta ćeš? Slušaj sad ovo. Sad ćemo da testiramo onaj tajni kod Burazeru. Znači, sad ćemo da testiramo tajni kod. Imam tri česta da otvorim. Znači, tri česta imam da otvorim. I znači, ovako, idemo ovako. Ovdje, idemo klub chat, braćo moja, idemo tu, kontaž i spestamo. Ovo je znači taj moj neki tajni kod koji sam ja pronašao, ne znam da li funkcioniše, ali uglavnom postavite ovaj tajni kod učet i onda brat moj, moja braća, otvorite ovaj Brawl Stars kutiju, jel tako? Jest. Okej, Ćofi, jesi li spreman? Spreman. Da testiramo ovo čudo. Ajmo. Prvi chest, ajde. Okej, prvi chest poko, ma ništa specijalno, daj mi bolan nekog legendary brawlera, bolan daj mi nešto, razumijem. Šta je ovo, bolan? Ma daj mi nešto, međede. Ćofi. Molim. Pa ja nikakvog brawlera nisam dobio, brat moj, ovo izgleda pa prevara. Mora da ne radi, da izgleda prevara.
Ne, veze. Mislim, ima veze, nije da nema veze, ali šta da radim. Ništa, bratne moje, to bilo to, sve što se tiče ovog videa, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se, posjetite brata Ćofija, i to je to, veliki, veliki pozdrav, želim te, vidimo se i čujemo uskoro, poj!